Sasvim kratko rezime ovog prvenstva. Šta KMF, šta Pirgos? Pa i Pirgos i KMF se susreću sa istim problemima. Igrači rade, nema dovoljno igrača kad se ide na gostovanja. Sve to se svelo na amaterizam. Igraju, za nas pričam, neću da pominjem druge, igramo nekad bez treninga cele nedelje, ne mogu igrači da se skupi, igraju veliki fudbal, što je veliki problem. I ja opet, ako me neko gleda i čuje iz fudbal asocijacije u fudbalskom savezu, i prvi put kad su to doneli, prvi put smo odbili da se ne igra veliki i mali, drugi put na sednici je donešena odluka kako su oni hteli gore, doneli su bar nama, klubu u Pirotu i manjim klubovima, veliki problem, jer yes, igrači hoće da igraju veliki i mali. Kad smo igrali prvu ligu, kad smo igrali drugu ligu, ja sam imao po 15-20 igrača na trening, gde je prštalo sve, gde su igrači hteli afirmaciju, mnogo dobrih igrača je tu. Ali su igrali samo mali futbol. Igrali su samo mali futbol, ovde, znači, treniraju veliki, pa i tamo nisu trenizi, realno da pričamo neki... Pa ne možete za vikend, pa pomerate za ponedeljak. Tako je, i to je veliki problem. Ja apelujem, znači, da futsal, ako hoće da napreduje, da se izbriše, da ne može da se igra veliki i mali. Samo jedan veliki rad i koncentracija samo na jedan sport. Kako ste završili prvenstvo? Završili smo prvenstvo na 9. mestu, što... Ostali ste u... Da, ja... Nije, ja i vi i Pirgos. Da, ima kvalitet i u jednoj i drugoj ekipi, ja za moje pričam, znači imamo kvalitet za mnogo više. Međutim, da igramo ligu saveznog ranga takmičenja, to ne može niko odavde. Da isprati, da se ide na utakmice, to moraju mladi momci koji ne rade u Tigar, koji... Nije kao nekada. Nije kao nekada. Ima želja, ima volja u klubu našem, pričam da se radi. Slobodan Ristić je dobar trener, vodio je u prvu futsal ligu, vodio je igra u drugu i sad vodi. Ma i bori se dečko kao. I predsjednika, moram pomenem, Jončića, koji se trudi. Jončić, da. E, to je, znači, što se tiče futsala, nadam se da će da se malo promene situacija, da će da dolaze da igraju i... Ima li šanse da napravite zajednički jedan klub? Ne, to nema šanse, to mogu da kažem odmah. Pukle? Pa nije, svako neka gleda svoj klub i eto, to je neko moje razmišljenje. Mi smo imali jedan klub, što je do toga došlo? Otišli su, neka im je sa srećom, neka rade, što želim i mojima da budu stalno u vrhu i kad budu spremni za ulazak u drugu savezni rang takmičenja, da i izađu.